Belopalančanka Aleksandra Marinković je prvi korisnik usluga jedinstvenog upravnog mesta koje je danas otvoreno u ovoj opštini. Ste prisustvovali otvaranju ovog jedinstvenog upravnog mesta, vi ste prvi korisnik, da. Zbog čega ste danas? Da izvadim izvod iz matične knjige rođenih, državljanstvo i doverim neke dokumente. Kako vam se čini usluga? Super, odlično. Mislite da će sada biti bolje sa otvaranjem ovog upravnog mesta? Pa verovatno da hoće, da. Kako ste sada bili zadovoljni uslugama? Uvek zadovoljna. Sve je bilo super uvek. Kakvi su radnici? Odlični. Prijetni, uslužni. Bela Palanka je jedna od 8 pilot opština koja je dobila jedinstveno upravno mesto. Mislim da je značajno istaći da je sama opština i opštinska uprava veoma uspešno realizovala ovaj projekat. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u 2018. godini opredelilo 5.200.000 dinara, ako se ne varam, upravo za uređenje jedinstvenog upravnog mesta ovde u Beloj Palanci. Mislim da će služiti na korist i na zadovoljstvo svim građanima. Cilj uvođenja jedinstvenog upravnog mesta je pružanje bržih i kvalitetnijih usluga građanima. Za ono što im je do prethodnog perioda bilo potrebno možda nekoliko dana ili nekoliko nedelja, sada će to ostvariti bukvalno za nekoliko minuta ili za nekoliko sati. To je ono što je dobro. Ono što je na nama na lokalnoj samoupravi da održimo funkcionalnost i nivo pružanja usluga u jedinstvenom upravnom mestu, da unapređujemo i dovodimo nove usluge, već razgovaramo sa poštom i određenim bankama za otvaranje jednog šaltera, kako bi zaokružili celokupnu tu situaciju i kako bi građani bukvalno kada dođu mogli za par minuta da završe sve. Jedinstveno upravno mesto u ovoj opštini ima 7 zaposlenih i 7 šaltera, od kojih su 2 nova. Mi smo objedinili 5 procedura u skladu sa zakonom, otvorili 7 šaltera, 2 nova šaltera koja će biti koje se tiču građanskih stanja imovine, odnosno zakonjenja objekata i poreska uprava. Konkretno radit ćemo na izdavanju rešenja, rešenja, uverenja i drugih zahteva koji su potrebni našim sugrađanima. Što se tiče naplate poreza, naše stanovništvo uredno plaća porez. Evo, kao što znamo, za nama je prvi kvartal i taj čuveni 15. februar, tako da je bilo gužva, ali nadam se da ćemo uz dobru organizaciju nastaviti sa dobrim rezultatima i u budući. U poslednje 3 godine, kaže Ružić, iz republičkog budžeta izdvojeno je 1.000.000 evra za otvaranje jedinstvenih upravnih mesta širom Srbije. Do sada je otvoreno 17, a do kraja godine u planu je otvaranje još 6 ovakvih jedinstvenih mesta u Srbiji, naglašava Ružić.